Dobar vam je radostan dan, dragi naši ljubitelji tradicije i kulture, i kako smo obećali, evo nas ponovo zajedno u društvu Bogdanke Bobe Đurić. Bobo, dobro ti nama došla po drugi put. Bolje vas našla i raduje me što sam po drugi put ovde, jer čini mi se da imam mnogo što da vam kažem obzirom na moje godine i iskustvo u ovom poslu. Nastavljamo tamo gde smo stali. Naravno, pričali smo o ansamblu Kolo, o gospođi Olgi Skovran, ali sada da mi čujemo malo više od tebe, o tom vremenu tvom, kada si, dok si bila igrač u ansamblu. Znamo da se dosta putovalo, da ste bili kulturna reprezentacija, ambasador Srbije, u stvari Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije. Tako je. Pa ja sam 1958. godine otišla na audiciju i odmah primljena, nas četiri, ja sam to rekla u prošloj emisiji, da smo nas četiri iz baletske škole došli, i prvih jedno nekoliko meseci, možda je to 2-3 meseca bilo, postojala je omladinska grupa koju su vodili Vita Radivojević i Mila Penić. I tu su nas malo pripremali za ulaz u prvi ansambl. A onda sam od 1.4.58. godine ušla kao redovan član, jer sam, valjda sam se pokazala kao dobar pripravnik, i ja sam te iste godine na kraju išla i na prvu turneju, a to je bila Poljska. I uvek pamtim to, za mene je to bilo jedno otkrovenje, jer kažem, ja sam se školovala na klasičnom baletu, a onda sam došla na potpuno jednu drugu, na jedan drugi sadržaj, na tradicionalne narodne igre, koje su me oduševile. I jako mi je odgovarao, jer već sam u baletskoj školi naučila šta znači biti odgovoran prema ovoj umetnosti i ovom poslu, da je predstava kao predstava nešto najvažnije i da tu treba da pokažeš svu svoju snagu i lepotu pokreta, i da je neprikosnovena. Ja sam uvek volela da radim i volela sam taj red i volela sam igru. Mislim, to je ono osnovno. A drugo, Olga Skovran je bila izuzetna ličnost, jedna čelična ledi, kako ja kažem, koja je držala ogroman, je zauzimala autoritet i držala jako mnogo do svoga mesta i do svoga stručnog voditelja ansambla. Prema tome, meni se dopalo to. I onda sam videla, ali je bila potpuno drugčija organizacija rada. Naprimer, pošto sam ja onda imala 1,75 m i 50 kilograma težinu, ja sam odmah bila pristupila u visoku grupu igrača. Isto je bilo i sa Dušankom Komendić i sa Marinom Kašanin, jedino je Đurđina Šapkin-Kovačević pripadala manjem uzrastu. I oni su, svako od nas, dokle je bila ta perfektnost Olge Skovran, ona je ta etnološke odlike, mentalitete i ljudi poštovala. Zna se tačno koji program igraju odrasli, to jest visoki, a ko igra mali. Na makedonske igre igrali su niski rastav. Mi smo igrali više dinarski jedan program, hoću da kažem, ali i to je bilo za opravdanje, apsolutno, ali mi smo morali da znamo i jedni i drugi kompletan program. Jer najgore su prolazili oni koji su srednjeg rastav, ili oni su morali da igraju sve, jel? A i mi smo uskakali, nekad je čak Skovranka, mada jako retko, i menjala tačke. Tako da smo svi znali sve, i bilo je tih masovnih tačaka gde smo učestvovali svi. Tako da meni je odgovarao sistem u ansamblu Kolo, i jako mi je bilo drago što su me primile kolege jako lepo, jer kada nemate nikakve primedbe od strane umetničkog rukovodioca na vaš rad, onda vas i drugi prime, jer naravno bilo je i
boljih i lošijih od mene, to je uvek dobro, ali znate, po umetničkim ustanovama uvek su svi najbolji. I desi se par komentara, ja nisam obraćala pažnju, meni to nije bilo važno, meni je bilo važno da ja dođem i da igram. 59. godine bila je organizovana jedna velika turneja od 5,5 meseci po Australiji, Indiji, Indoneziji i Egipat. Od te 4 igračice koje su primljene u ansambl Kolo, Olga Skovran je mene odabrala da idem na tu turneju, jer nisu uvek svi išli na turneje, nego one koje su njoj bile potrebne za program. Nije tu bilo nekih drugih odnosa, da tako kažem, nego jednostavno taj program ide, glavni program, idu i alternativne tačke, ali i ja sam krenula na tu turneju i moram da kažem, prvi put sam se onda i vozila avionom, smo se vodili Titovim avionom Super Constellation, to sam zapamtila. I prva je grupa koja je stupila na australijsko tlo iz Evrope, ne samo iz naše zemlje. Nas je dočekalo, pošto je bilo mnogo emigranata, jel, i političkih nezadovoljnika s Titom, nas je dočekala, mi smo bili u avionu, sleteli na sidnejski aerodrom, u kostimima smo bili i dočekala masa od 2000 ljudi gde je vratite se nazad, dole Tito, dole Jugoslavija, ko vas je zvao. Bilo je jako neprijatno da mi u kostimima, onako nas 50, prođe kroz špalir od 2000 ljudi do pristanišne zgrade. Mi smo svaki koncert počinjali srpskom himnom, to je bilo onda Hej Sloveni, i engleskom himnom u Australiji God Save the Queen. I dok se peva engleska himna, bila je tišina. Kad je počela srpska himna, krenulo je da nas gađaju paradajzima, jajima. Bilo je jako neprijatno. Sećam se Bore Pašćana, koji je bio direktor, koji je uvek gledao da li može da malo pobegne, da ga baš, pošto je leđima bio okrenut gledalištu, da ga nešto ne pogodi. A mi, kod nas, to je jedno bilo divno osjećanje, kod nas se javio neki prkos da još bolje zaigramo i da još lepše zaigramo. I na kraju, pošto smo počinjali igrama iz Srbije, to njima nije odgovaralo, ali mi smo završavali koncerte igrama iz Hrvatske. Tako da su oni videli na kraju koncerata da mi imamo jedan program koji se vezuje za različite krajeve Jugoslavije, i to je polako počelo da se stišava. Mnogo je ljudi oko nas, mi smo išli u porodice, imali smo obezbeđenje političko, jer su u civilnom odelu bili određeni ljudi koji su rekli da ne možemo da idemo sami. Ono što je mene bilo onda iznenadilo, bili smo mesec dana u Melbourneu, mesec dana u Sidneju, svaki dan koncerte, subotom dva. Hoću da kažem, tako da to su ozbiljne bile turneje i mnogi ljudi su nam se priključili i bili željni da čuju vesti iz zemlje, jel? I onda su nam se priključili i bili i putovali, čak i išli zajedno sa nama. I kada neko kaže da ta naša profesija, igrač narodnih igara, podvlačimo ono narodni, nije baš tako jednostavno. Ja to svima pričam, ja sam bila u avionu koji je goreo. Naprimjer, kad smo išli iz New Delhija u Bombay, mi smo samo 10 minuta odmakli od aerodroma, vratili smo se ili naš avion se zapalio. Bila sam u najvećoj poplavi u Holandiji, kad je umjesto da usisava Nizozemska, da usisava vodu, ona je kao gejzir je šikljalo iz tih crpki.
Bila sam zavejana na Tauernu u Austriji kad je naš autobus trebao da se sleti, sneg je bio u Ambis, pa smo cele noći čekali da dođu specijalna kola da nas povuku. Bilo je to svega i svačega, ja ne mogu ni da se setim, ali hoću da kažem, mi smo voleći tu igru, nismo uopšte na to razmišljali, a bili dovođeni u jako neprijatne situacije, ali smo bili svi do jednog odani svome poslu i svojoj državi. Ja zato smatram da ni jedan igrač ansambla Kolo ne može, a da nije patriota. Mi danas ne negujemo taj patriotizam koji je potreban radi očuvanja tradicionalne kulture, a mislim da je to osnova i narodnih igara. Često smo putovali, ponekad i mnogo duže nego što bi trebalo, ali nas je publika volela i imali smo jednu reputaciju veliku. Vi ste bili prethodnica Titovih putovanja, koliko je meni poznato. Jeste, Kolo je i išao da prikaže kakvu Tito ima divnu državu i kulturu i mi smo išli pre njega da svi vide to kao prethodnica i mi smo to znali, ali i jako smo vodili računa, znate, nije bilo, Olga Skovanen je ipak tu bila stožer, od nas niko nije pravio nikakve ekscese, nismo dolazili u sukob sa ljudima, nego smo bili umetnici na nivou. I to ja moram da kažem da je bilo izuzetno dobro, jer smo se mi kao porodica čuvali. Mi smo tu bili svi zajedno. Posle toga ja sam išla na sve turneje, samo nisam otišla za Rusiju kad sam čekala bebu, jel, kad sam se udala. I onda, sav program što je igrao visoka postava, ja sam sve tačke igrala i po nešto i srednji, kao na primer Malo Vlaško, kako oni kažu, i to sam igrala i bila solista u jednoj makedonskoj sviti koji je Krsta Kuzmanovski napravio u Kolu. Tako, ali ja sebe smatram jednim običnim igračem. Nikad se nisam hvalila, nikad se nisam... meni nije bilo stalo, ja sam znala šta znači biti igrač ansambla Kolo. To je meni dovoljnu snagu i reputaciju nosilo. Vi ste bili ambasadori? Pravi ambasadori Srbije u svetu. Kako da ne? Pa kako da ne? Mi nismo igrali bilo gde. Mi smo igrali po svetskim pozornicama. Ja nisam igrala u Carnegie Hallu, ali je igrao ansambl Kolo, ali sam zato, Opera House bili su nekako obavezni, ali smo učestvovali i u Paleša Jo, kasnije i u Australiji, u onoj velikoj njihovoj dvorani, jel, muzeju dvorani sada. Tako da smo mi zaista imali izvanrednu publiku. Ja moram da kažem da meni nije teško padalo. Ja sam uvek nalazila vreme i da ju učim, jer sam ja i onda studirala. I hvala Bogu, i završila, ali ja sam se prijatno osjećala među svojim kolegama. I to druženje, evo, do današnjih dana ostalo. Nas je sad ostalo malo, ali volimo da se čujemo, volimo da se prisećamo šta se desilo i moramo da na neki način izgubilo se to što je nekad za vreme Tita bilo. Ja ne kažem da ta politička uloga nije važna. Kolo je i osnovano da služi državi i narodu. Prema tome, i danas Kolo treba da služi državi i narodu. I država treba Kolo da drži i da ga upotrebljava. Možda ne u toj meri u kojoj je Tito, ali ono treba da bude opet državni ansambl koji bi išao u inostranstvo ili te kako nas voli publika. Ako je mogla da bude turneja, na primjer, u Nemačkoj, 3,5 meseca samo po Nemačkoj,
znate, nemačka publika je izvanredna. Mi smo ne znam koliko puta bili u Nemačkoj po mesec, mesec i po dana, ali smo i 3,5 meseca dali. Od tih 3,5 meseca mi smo dali 70 i nešto koncerata. Znači svaki drugi dan u drugom mestu. To je bio jedna organizacija Langraf, koncert direkcija i Schwarzwalda. I oni su nas traži, nas publika i danas traži. Međutim, na neki način stavljalo se kolo u jednu drugu poziciju i nema više tako određeno mesto u kulturnoj politici ove zemlje. Kolo treba da bude kao državni ansambl plasirano i dalje van granica ove zemlje, jer ono dovoljno može u ovoj zemlji da ima određen broj koncerata, ali sigurna sam da auditorijum sa strane i te kako bi voleo da vidi kolo. Jer igra i pesma ne poznaje granice. Tako je, tako je. A drugo, znate, vremena se menjaju. Samim tim i repertoar. Kolo ima veliki broj koreografija svojih. Pozitivno ističem kad je Srbija ostala Srbija, jel, bez drugih zemalja okolo, koje je bila jugoslovenskih tih, jel, republika. Mislim da smo mi tek onda počeli da proučavamo kulturnu zaostavštinu Srbije. Jel, do tada mi smo, čini mi se, imali više hrvatskih tačaka, čak i slovenačkih, a zapostavili smo sem tih igara iz Srbije i pojedinih, još neću da kažem da nije bilo, ali tek smo onda krenuli da pronalazimo nove srpske igre i za mene je to jedan bio pozitivan čin. Imali ste, hajde da kažemo, za to neko vreme i kodekse i ponašanja kad ste išli, ne znam, na prijeme, kad ste išli kod ambasadora. U opšte obrazovanje svakog igrača kola postojala je svest šta on predstavlja i kako treba da se ponaša. Naravno, tu najviše čelična ledi Skovran doprinela tome, ali mi smo pred značajne turneje, kad idemo, onda su bili i nesvrstani, pokret nesvrstanih, mi smo išli po tim zemljama takođe, imali svoj zadatak da mi stvarno predstavljamo u svakom pogledu svoju zemlju, ne samo kao igrači, kao ansambl kolo, nego i svojim ponašanjem, svojim stavom, svojim obrazovanjem o zemljama u koje smo išli. Sa nama su išli i novinari, sa nama su držali pre odlaska na turneju i predavanja šta je za pojedinu zemlju karakteristično i šta možemo kako da se ponašamo. Drugo, mi smo pojedine prijatelje ovih zemalja, iz različitih zemalja, sretali usput. Ja moram u Japanu da pomenim gospodina Kurošimu, koji je dosta trgovao sa Jugoslavijom onda, i on je na padinama vulkana Fuji, on je sagradio vilu Novi Sad. I mi smo bili primljeni u toj vini Novi Sad, gde nas je on dočekao u srpskoj nošnji i pevao je Šumadio rodni kraju. I naravno, bio je jedan od donatora našeg koncerta u Japanu. Ja kao igrač sam bila ponosna. Nas je publika toliko poštovala i toliko nagrađivala aplauzima da je to čudo jedno. Moje koleginice starije pričaju o nekom čudesnom koncertu pred 35.000 ljudi u jednom parku u Nemačkoj. I jel to je stvarno nezabeležen broj gledalaca. A u Japanu, baš u Tokiju, postoji jedan običaj, a to je na prvi koncert dolaze posebne zvanice, među njima najviše novinara. Ako oni daju svoje pozitivno mišljenje, onda sutradan su bili kilometarski redovi za karte. I onda smo se i mi našli nekad u čudu, jer te sačekuje skoro 1000 ljudi da mu daš autogram. Bilo je uvek puno biseva.
Tako da ponekad igramo dva koncerta. Nama to nije bilo teško, jer kad osjetite publiku, u vama se tako jedan ponos i jedan želja da još igrate, da im se zahvalite za tu interakciju koja mora da postoji da bi koncert bio uspešan. A mi smo to umeli da proizvedemo kod publike. I, na primer, posle koncerta mi nikako ne možemo da završimo u Japanu koncert i odjedno mrtva tišina. Prvo se spustila obična zavesa, a onda su počeli onu gvozdenu zavesu da spuštaju s kovraka. Onda kaže, dižite ovo zavesu da vidim šta se dešava. I sad 5000 ljudi u jednom položaju molitve u mrtvoj tišini nam odaje poštu i počast. Znate šta? Ja nikad nisam tako nešto doživela, ali vi se naježite. Vi onda ne da bi igrali celu noć, nego ne bi ni pitali. Ali to su tako bile izjave zahvalnosti. A onda imali ste i reputaciju jedne državne delegacije, zato smo mi nazvati ambasadori kulture, jer ja kada sada pričam mojim koleginicama, a i onda kad smo se vraćali sa turneje, pričali smo mnogo i rodbini i prijateljima, šta nam se dešavalo, ja kažem, ja ne mogu, ja imam sliku sa Nehruom da sedim za istim stolom, da pijemo kafu zajedno. Naprimer, najlepši govor koji sam ja u životu čula, to je bio u Indiji gospodin neki Radhakrishnan i filozof, jedan divno je održao jedan pozdravni govor kad smo došli na prijem. Mi smo imali prijeme, mi smo bili uvažavani i u našoj zemlji. Ja kažem, ja sam iz jedne građanske porodice u kojoj je dosta sam poznavala i protokol kako da se služim viljuškom, nožem i svitem, ali kad sam otišla prvi put kod Tita u dvor i kad sam sela za istu trpezu sa velikodostojnicima, bilo je to više puta, ja sam onda videla koliko tu ima različitih kašičica i svega i kako sam se snašla, gledala sam da kako se drugi služe i sve to, a mi smo ubrzo i ovladali time. Ali hoću da kažem, sve je imalo neko svoje mesto. Danas ja kad se toga sećam, ja kažem, balet jeste velika umetnost, ali ni jedna balerina ne može da se u našoj zemlji pohvali da je igrala pred tolikim brojem velikodostojnika i pred takvim veličinama svetskim i u takvim salama, koncertnim salama najpoznatijim u svetu kao što je to Kolo. Bobo, u tvojoj biografiji piše Dečiji kulturni centar. Kako te put navodi tamo? Nama je Olga Skovran govorila, deco, ova profesija je prolazna. Učite još nešto da biste jednog dana mogli bez ožiljaka da napustite ansambl Kolo i da se predate drugoj profesiji. Danas to nije slučaj, danas nažalost nije regulisano pitanje beneficiranog radnog staža, nego smo dobili samo 3 meseca, balet ima 6, ne znam zbog čega i kako, jer naša dokumentacija ansambla Kolo je zaista velika i naš posao gde je ne samo igranje, nego i pevanje i presvlačenje i putovanja i sve to, jako ocenjen kao jedan od najtežih poslova u toj hijerarhiji poslova koji dobijaju beneficirani radni staž. E, onda je potpredsednik grada u vreme kad sam ja već bila 12 godina u Kolu, ja sam povredila meniskus, bila onda i imala operaciju i tako, i napunila već 30 godina onda, jer tada je to bila neka granica, da ne kažem šta, bila i 40, naročito ovih najstarijih igrača. E sada, ja sam tela da napustim Kolo, ali da se ne odreknem profesije.
I imala sam ludu sreću, mene ne zovu džabe gospođa Srećković, jer sam imala ludu sreću da moja drugarica Nina Božović je u Dečijem kulturnom centru danas, inače ranije Domu pionira, mene pozove da radim na kulturi pokreta u dramskom studiju. I kad sam ja tamo otišla da radim sa decom, uporedo ja sam još bila u kolu, onda je moja direktorka rekla, pa čekaj, ti si toliko godina bila u kolu, sve si video, imaš znanje, što ne bi otvorili jedan centar ili studio jedan u Dečijem kulturnom centru. Ali, kaže, treba da regulišemo na koji način to, da finansijski opravdamo i tako. Ja sam se onda setila potpredsjednika Skupštine grada, i ja sam otišla kod njega. Ja to nikad neću da zaboravim, on je bio u nekoj okrugloj sali u Skupštini grada, to je bio stari dvor onda. I ja sam rekla, on je svakom govorio na ti. Bogdanka, zašto si došla? Ja kažem, zbog posla. Zbog posla, kakvog posla? Ja kažem, znate šta, vo se drži za rogove, a čovek za reč. Vi ste dali reč nama, ja sam završila studije, ja sam pronašla mesto gde bih htela da pređem, ja hoću da budem u svojoj struci i dalje da nastavim, ali Dom pionira nema dozvolu da može da otvori novo radno mesto. Ja želim to da ide, mislim da je tradicionalna kultura i rad sa decom jedan od najvažnijih i oni sam rekao, idi sutra, zaposlena si. Tako je sam imala sreću, ludu. I posle godinu dana sam ja imala već koncert. Ogroman broj dece sam ja radila. Jer ja sam smatrala da je, i dalje smatram, da je narodna igra namenjena svoj deci. I da bi mi naročito u škole trebali da uvedemo narodnu igru. To je bila od uvek moja želja, da se deca bar u osnovnoj školi upoznaju sa osnovama tradicionalne kulture i umetnosti i da na neki način tako decu vodimo dalje, da vole svoju zemlju, da shvataju šta znači održavanje i negovanje, dalje održavanje i negovanje narodne igre. I ja sam tako došla u Dom pionira. Onda sam posetila sve moguće ljude koji su se bavili narodnom igrom van kola, da na neki način osmislim, jer to je bila ustanova koja je bila izuzetno povoljna, zato što ako osnivate neki, svaki centar je, na primjer, centar za dramski rad je imao svoga pedagoga i ona je morala da osmisli rad taj. Kao što sam ja kao nova sad trebala da i mi smo osnovali studio za narodnu umetnost, ali sadržaj toga trebalo je ja da osmislim, a ja nisam imala iskustvo rada sa decom. I onda sam zato posetila i gospođicu Janković, Ljubicu Janković i fiskulturnice bivše Sokolke, jer one su najviše znale o igrama. Pa sam onda ja krenula na teren da se dobro upoznam sa izvornom igrom. I da, ali Jugoslavije, ja odmah kažem, to je bilo drugo vreme i mi tako moramo i da gledamo sada i da pričamo o tome. A bilo mi je divno što sam mogla da radim ovaj posao. Kažu da sam ga uspešno vodila. Bila sam 20 godina na tom poslu, ne 2 godine i šta je na 2 meseca, nego sam ja to produbila. Imala sam veliki klub ljubitelja narodne umetnosti, imala sam čitav niz seminara koji su trajali, gde su najpoznatija imena našeg etnokoreologije učestvovala i muzikologije, jel, učestvovala na tim seminari koji su trajali 2 put godišnje po 7 dana, gde su dolazili iz cele Jugoslavije prosvetni radnici i rukovodioci kulturni, ali prvenstveno prosvetni radnici, tako da je Beograd, 120 škola beogradskih igralo narodne igre. I onda je Savet za staranje i brigu o deci osnovao i gradske smotre
folklornih družina, tako su se zvali pri osnovnim školama, i najbolji su dobijali pojedine diplome za to, a prosvetni radnici koji su vodili najbolje ansamble imali su neku beneficiju u smislu, jer njima se to računalo kao stručno usavršavanje, neku beneficiju u smislu dobijanja većeg broja bodova i nadoknadu u novcu. Pa gde nam se sve to izgubilo u vreme kada ste vi bili u domu pionira, eto, dečijem kulturnom centru, mnogo se radilo na obrazovanju dece. Šteta je što posle mene nije produžena ta aktivnost. Tada je počelo već da se menja vreme i da se naplaćuju usluge. Ja kažem, nijedno moje dete koje je dolazilo kod mene da igra nije dalo ni jedan dinar. Naprotiv, Dom pionira i ostale institucije koje su za decu bile vezane su mi davale. Ja sam imala svoj fundus originalnih kostima i u kojima su naša deca igrala, ali moram da kažem, mi smo igrali i u pionirskim uniformama, jer to je bilo drugo vreme, igrali smo i partizanske igre i potpuno je i sadržaj. Ali sadržaj je bio određen striktno po uzrastima dece. Tako da je u toku tog mog rada u Domu pionira, pored toga što smo sva naša iskustva pretvarali u priručnike i u knjige, jer ostalo je jedno 6-7 knjiga koje smo mi izdali. Naravno, ja sam autor i delimično u pojedinim knjigama Jelena Vujošević, ali hoću da kažem, jer svi ti seminari su se završavali tako što smo imali jedan stručni skup gde su ljudi govorili šta je dobro urađeno, šta nije dobro urađeno, uglavnom je bilo dobro sve urađeno, i to je imalo jedan sistem. Kažem, pored etnologa, etnokoreologa, etnomuzikologa, tu su učestvovali i psiholozi koji su govorili o različitim mogućnostima dece različitog uzrasta. Tako da je sve bilo jako, jako osmišljeno. Pored tog kluba ljubitelja narodne umetnosti koji je bio jednom do dva puta mesečno, koji je veliki broj, meni su nastavnici dovodili, saradnja sa školama bila je velika, oni su mi dovodili decu na te klubove i mi smo stalno imali kontakt, kao što smo imali posle seminara. Ja sam imala jedan dan kad svaki ta folklorna družina osnovne škole može da dođe kod mene da proverim da li su ono dobro naučili igre i da im pomognem možda u tom njihovom pripremi za festivale. Na kraju, festival dečjih narodnih igara koji dan danas postoji pri Savezu amatera potekao je u Domu pionira 70. godine. To niko o tome ne zna. Dve godine je trajao. Mi smo decu iz cele Jugoslavije imali tu, to je bio izvorne dečje grupe i to je bilo zaista i posle to preuzeo Savez amatera Srbije koji vodi do dana današnjeg. Kasnije se taj seminar podelio na dva dela, jedno je bio deca seoske izvorne grupe, a drugo je bio dečji ansambli koji nose koreografisani folklor, jel, stilizovanu igru. Tako da postoje još ti tragovi, jer ja sam u toku celog svog veka upravo se trudila da se tradicionalna narodna igra, da dam doprinos da se tradicionalna igra održi onako kako treba, da joj se da joj se da pravo mesto, ali i da se poštuju i pojedine promene koje se dešavaju, zato što mislim da je jako bitno da se uvaži vreme u kome se radi. Nažalost, pojavljuje se veliki broj dečjih grupa, sada, danas. Mnogi od njih organizuju i pojedini članovi i ansambla Kolo.
Iako su oni stalno zaposleni, imaju svoje radni odnos, oni vode i kulturno-umetnička društva. Ne dopada mi se da se neko hvali da radi u 2-3 kulturno-umetnička društva pored ansambla Kolo, jer ja sam ipak to da profesionalni igrač treba da bude i odmoran, i talentovan i da radi, a ako hoće da se usavršava, onda treba da radi sa kulturno-umetničkim društvom i da stiče određena nova znanja i da sebe na kraju ogleda da li može da radi kao koreograf ili ne može, ali taj pedagoški rad je užasno važan. A mi ga nemamo sada. Tvoje mišljenje, pričamo sad o dečijem uzrastu, ali da izvode igre koje izvodi izvođački ansambl, stariji uzrast. Tu postoje različiti pristupi, nisam pristalica toga, ali trenutno i već veliki broj godina je nešto drugo prisutno. Ta dečje grupe koje su postojale po selima i koje su divno radili učitelji, ja moram učitelje da pohvalim jako kao nosioce ovoga rada, oni su imali u stvari, šta je, oni su imali decu do odlaska u srednje škole ili na fakultete. Znači, njihova delatnost se vezivala za vreme provedeno u školi. Oni nisu mogli da imaju prve ansamble ako deca iz različitih gradova i sredina dolaze ovde na studije. Ta deca su išla u kulturno-umetničko društvo ovde i to ima svoje opravdanje i put. Nemam ništa protiv, zašto da ne? Jer onaj ko se zarazi, nažalost, ovom umetnošću i folklorom... Što nažalost? Pa ne, onda on ne može da mrda, nego se batrga u tom kako zna i ume, i to je velika stvar što postoji. Znači, naš narod voli ovu umetnost i želi da je čuva, ali mu treba malo u stručnom pogledu pomoći. Koliko su ljudi koji rade sa decom obrazovani, naučeni da rade? Ja tu imam jedno svoje iskustvo pozitivno, a to je, dok sam bila u Kolu, svo moje znanje se temeljilo na koreografijama ansambla Kolo. Ja sam malo poznavala izvornu igru. A osnov ovog rada je izvornost. Igra se nepovratno gubi i nema je više sada kao što je bila. I ljudi, kažem, samim tim što se najviše odrađuje Srbija, ove igre, narodne igre iz Srbije, iz raznih krajeva, ipak potrebno je da oni steknu odlaskom na teren svoje određeno iskustvo. Jer potpuno je drugčije. I meni je krivo što se sada velika pažnja obraća tehnici igranja. A ono što trebaju naša deca da ponesu, to je odnos njihov da zavole tu igru, ne samo kao igru, nego da shvate značaj te igre koje oni čuvaju. Znači, trebalo bi više razgovarati o deci, o tome, jer nije slučajno što su različiti stilovi u pojedinim krajevima. Zna se gde su stopala, gde se izvode igre za celim stopalima i gde je taj kontakt sa tlom, sa zemljom, sa ratarstvom, sa povezano jedno drugo. Svaka priča, svako selo ima svoju priču zašto se tako igra. Ali još nešto, ne postoje igre koje su potpuno, to je sad moje mišljenje, ne postoje igre koje su potpuno iste u smislu obrazaca, u smislu muzika i sve to. Ja smatram da je svaki čovek igrač i mora da oseti igru. Prema tome, on će svoj doprinos kao igrač, kao talentovan, ali naravno ako ima znanje, moći da da pravi odnos prema toj igri. On će moći da je odigra kako treba, znači on čuva stil određenog kraja i toga. To je moje mišljenje. Ne znam da li sam u pravu, pokazat će se da li jesam ili nisam, ali razmišljala sam o tome i mnogo razmišljam i
često pričam sa kolegama, jer ipak imam jedno iskustvo koje je malo, kažem, eto veće. I uvek se šalim, ja sam sa 6 godina kad sam počela da igram balet, počela da se pripremam za ovu profesiju, jer sam počela da volim igru i da se sa osnovama igre bavim. Tako da, mislim da je jako potrebno, ja pozdravljam i formiranje srednje folklorne škole, ali ona nije tako zamišljena. Ja sam bila u prvoj postavki, da tako kažem, postavci kako treba zamisliti tu školu. Trebala je da bude izvorna igra. Eno, ja imam čitav taj plan. Pričamo o baletskoj školi Luja Dovičeva, o odseku za narodnu igru. Da, da. I mi nemamo kadar, mi nemamo pravi kadar. Meni je drago što su etnomuzikolozi preuzeli sada jednu ulogu svoju. To nije sve jedno, ranije nije postojalo to. Prvi koji je uveo u profesionalni ansambl etnomuzikologa bila sam ja, to je bila Sanja Ranković. I prva koja je na neki način imala posebno koncert, i to u Etnografskom muzeju i Fakultetu muzičke umetnosti, da se posebno da koncert pevanja, tradicionalnog pevanja, i da ljudi koji prisustvuju tom koncertu daju svoje mišljenje. Znači, uvek sam išla na to da dobijemo prave osnove i prava kritička mišljenja, ne bilo koja mišljenja. A isto tako je bilo, pravili sam i koreo reviju u ansamblu Kolo, kao direktor, gde se na osnovu tako jednog scenarija i prikazale raznolikost narodnih nošnji, revija narodnih nošnji. Pa bilo je tu svega i svačega, pa ta predstava u početku beše ritam, mene je kao istoričar umetnosti vodilo da ja isto to uradim. Tako da je Kolo meni dalo mogućnost različitog iskazivanja moje ličnosti. Meni je to legalo nekako na moj duh i mogla sam da se time bavim. Ali verujte, kad bi mi neko sada rekao da li si se divno osjećala kao igrač ili kao direktor, ja odmah moram da kažem, ja bi uvek bila igrač, ali kao direktor nije ni malo bilo lako, ni jednostavno. Čuli smo dosta o igri, o Kolu, o gospođi Olgi Skovran, ali nismo čuli o tvom privatnom životu. Znamo mi neki da si bila u braku sa poznatim glumcem, ćerku imaš. Ja sam kolaš i ostajem do kraja života kolaš. Znači, bez obzira da li sam bila direktor ili nisam bila direktor, ja sam uvek bila uz ansambl Kolo, jer to je moja institucija koju ja volim i koju ja poštujem i sa kojom želim da sarađujem. I tu je Kolo umešalo svoje prste. To vi ne znate. Jel igračica ansambla Kolo Vukosova Reljić, koja je takođe konkurisala za Fakultet dramskih umetnosti na glumu, je priređivala svoj treći povratak na akademiju i pozvala me je kod nje kući da budemo u društvu, pravila je žurku neku. Ja sam otišla kod nje i ono što je, meni se društvo, tu je, njen brat je bio posle i akademik, ali je bio vrsan slikar, i meni se mnogo nije dopalo društvo tamo, jer mislim da je bilo mnogo raznoliko i da je već bilo i sa određenim porocima. Onda sam ja primetila da u jednom ćošku jedan lep, naočit momak i njegov drugar, kolega, sede i puštaju ploču. I ja sam njima prišla i pitala jel mogu sa vama da sedim, jer oni su mi nekako najviše su odgovarali meni. I mi smo tu sedeli, pričali, razpričali se, i kad smo trebali da se vraćamo kući, to je bilo na Voždovcu, u kući Vukica Reljin, ja sam, Boban se ponudio da me doprati do kuće. I
kako smo mi imali svakog ponedeljnika koncerte u Beogradskom dramskom pozorištu, sutradan meni Vukica, koja je igrala u Kolu, jel, kaže, slušaj, cela ona grupa koja je sinoć bila kod mene dolazi na koncert. Da znaš, posle toga, ako si raspoložena, ići ćemo da negde sednemo malo i da se malo bolje upoznamo. I ja sutradan, koncert je bio, ja sam obično kao malo razmažena jedna osoba, uvek čekala da se moje kolege tamo istuširaju posle koncerta i uvek sam se u ladnom vodom tuširala i bila poslednja koja je izlazila iz pozorišta. I kad sam ja izlazila iz pozorišta, ja kažem, Bože, da li da idem? Oni su sada u Resavskoj ulici, bila je Resava neki restoran. I kažem, oni su tamo krenuli. Kad iz jednog stuba i izađe Boban Đurić, koga sam ja upoznala veče pre toga. I kaže, ja sam vas čekao. Ja kažem, što mene? Pa kaže, pa eto tako, jer Boban je bio jedan vedar ovako na oči. I kaže, pa moramo mi baš da idemo tamo? Ja kažem, pa ne moramo, sve jedno. Pa ajde idemo nas dvoje na jedno pivo ili na negde da svratimo. Jako, kažem, ajde. Jel, meni se Boban dopao. Ja sam pre toga imala jednu jako dugačku vezu i koja se nije lepo završila. I nekako bilo mi je milo što sam naišla na jednog takvog čoveka koji je imao jedan širok osmeh, jedne pitome oči. To se meni jako dopalo. Lepo je izgledao i umeo lepo da misli i lepe stvari da priča. I mi smo se tu malo bolje upoznali i onda sada sutra, ja odem sutradan u Kolo, prepodne, i kaže Vukica, zašto nisi došla? Ja kažem, pa Boban i ja smo išli. Kaže, jel si ti išla sa Bogdanom ili sa Bobanom? Bio je još jedan kolega. Ja kažem, ne znajući da je pola ženskog sveta bilo zainteresovano za Bobana. Ja kažem, pa sa Bobanom. A, jel, i tako je to bilo. I onda smo Boban i ja počeli da se viđamo. Međutim, kad sam ja čula da sam ja malo starija, a ja neću da budem pilićarka, a nije to bio velika, ne znam kakva razlika u godinama, on je mnogo bio zreliji od mene. On je čovek, moj svekar je bio sveštenik i on je umeo jako lepo da svoju porodicu nauči da misli. I Boban je umeo da, i posle se to pokazalo dobrim u kreiranju predstava. Nije istina da čovek tako može samo da izađe pred publiku. Ne, to je jedan studiozan put da se dođe do lika koji tumačiš i tako. I mi smo onda počeli da se viđamo. E sada, moje porodici se to nije dopalo, naravno, jer biti žena glumca nije tako jednostavno. Jer sam taj posao, ja sam imala jednu sreću, a to je da moj otac kao glumac i majka imali su divan brak. I ja nisam imala kompleks. I zašto da ne, i ja da se udam tako. Ali ako sad, kad bi ja pričala o mojim svetskim uspesima kao osoba koja je bila igrač ansambla Kolo i za koga sam i kako sam ja mogla da se udam, a ja sam se udala za tek svršenog studenta glume, jer nisam htela da se prodajem, nego iz ljubavi da se udam, onda je to malo prosto smešno i malo i glupo na neki način, ali ja sam sa Bobanom našla zajednički jedan jezik. E sada, Boban završava te godine, ali sam ja sebi zadala zadatak da ja neću dok me neko do veridbe, da neću da se upoznajem sa familijom. E sad, Boban ima diplomsku predstavu. Ja sam se potrudila da mu ištrikam jedan divan liht plavi džemper, tada onda sa pletenicama, to je bilo novo. Ali dolazi njegova mama, dolazi sestra, dolazi cela porodica i svi naravno žele mene da vide. A mene nigde nema. I sada ja pošaljem po razvodniku pošaljem poklon, odem da odgledam predstavu i pre kraja pobegnem. Oni ljuti svi i
zašto neću, ko zna kako ja izgledam. Šta li joj fali? Šta joj fali, jeste. Međutim, i Boban ljut, što mene je upoznao sa rodbinom i tako. I ništa, nastavimo mi da se viđamo. E sad, Kolo ide na turneju 3,5 meseca po Nemačkoj. Boban ide u Ameriku, jer je Amerika pozvala njihov fakultet sa predstavom koja nosi naziv Oni koji dolaze. I pošto je Boban bio jedan, to je bila jedna sjajna ekipa. Sa Bobanom je bila Seka Sabljić u isto, Petar Kralj u istoj godini, Zafir Hadžimanov, Ceca Bojković, Zdravka Krstulović i još druge kolege. Oni su bili jak tim. I Boban treba da ide mjesec dana u Ameriku. I sada u Americi studentima, opet razmena studenata i tako. I ja njemu kažem, slušaj Bobane, ja idem 3,5 meseca, ti nemaš pojma koja je to teška turneja. A to oni, ovi ljudi sa strane ne znaju šta znači putovati svaki dan autobusima 3,5 meseca u istom okruženju. To i davati koncerte, jel? I ja kažem, slušaj, ti ideš u Ameriku, ajde mi da prekinemo. Da prekinemo, pa ti doživi Ameriku kako hoćeš, a posle ako budeš zainteresovan da mene vidiš, mi ćemo nastaviti. Kaže on, jel ti to meni govoriš radi sebe ili radi drugoga? Ja kažem, ne, nego ja zaista tako mislim. Ne, ne dolazi u obzir. Ja sam svaki dan dobila po 2 pisma. Jer posle mene Zafir Hadžimanov zove i pita, šta si ti uradila onom čoveku da on stalno piše pismo i da nije nikog drugog pogledao? E, kad se vratili ja sa turneja, mi smo se obično nalazili ispred filozofskog fakulteta na Studentskom trgu. Boban, onda nije postojalo bele pantalone, pa belu majicu, pa bele patike, onda patike niko nije imao. A ja imala za prijeme neku belu haljinu od engleskog veza sa žipom, onom sa balerina cipelama. I mi sada trčimo jedno drugom u zagrljaj i on kaže, iz ovih stopa idem kod matičara. I ja, ajde, uzmemo jedno, hoću, i pošto poto hoće da se oženi, a on ima 22 godine. I ajde, najzad se obavi i to. Stanovali smo kod mog oca i majke u početku. Moram da kažem, oni i moj otac su vrlo mnogo pričali, on kao stari glumac, Boban je dosta naučio od tate, a bio je vredan, radan. E sad, desilo se još nešto drugo. Boban je, tako smo se mi dogovorili kad smo se venčali, i ja ostala, 23. septembra smo se venčali, a 25. septembra sledeće godine se rodila Nevena. I danas sam se ja porodila, sutra je Boban otišao u vojsku. I sada je bilo jako teško, ja sam bila još u Kolu i da putujem, sva sreća, imala sam roditelje. Međutim, moj otac kao stari glumac je poznavao čitav Beogradski okrug, da tako kažem, i nije video šaht jedan, pa je upao u šaht i slomio karličnu i butnu kost od koga se nije oporavio. On je, Boban kao moj muž, živeli smo sa mojim roditeljima, je 8 godina, ne 8 meseci, ni 8 dana, na rukama nosio mog oca u kupatilo, kupao ga i čuvao od dekubitusa, jer on je bio u vojsci sanitetlija, jel? Bio je I to ću da kažem, ta ljubav Bobana prema meni bila je jaka i moja. Ja sam se sve više zaljubljivala u njega i on je bio jedan vedar, veseo čovek i kažem, i ako nekad nešto se sporečkao, mi se pogledamo i počnemo da se smejemo. To je bilo zaista jedan lep brak. A pošto nismo imali para ni za svadbeno putovanje, moja tetka Dana nam je dala 3 dana
garsonjeru u Knez Mihajlovoj ulici da budem umesto putovanja, ali zato za 10 godina braka išli smo našim kolima, to je bio novi Stojadin, do Ostendea, do Belgije. Mesec dana na put nas dvoje, samo dete smo ostavili u Tuzli kod Bobanove mame i tako. I hoću još jedan detalj da kad sam se ja udala i otišla u Tuzlu, jel, da me vidi familija cela velika, moja svekrva koja je jedna bila lepa, vedra osoba, moja ćerka liči na nju, kaže, jeli, kaže Bobo, kako ja da kažem, šta si ti? Šta si ti, čime se ti baviš, kaže ona. Ja kažem, pa baka Smiljka, ja sam igračica i pevačica ansambla Kolo. Ja da kažem mojim konama da si ti igračica, pevačica, a to što sam ja završila fakultet i provelila čitav svoj vek, jel, to nije bilo važno, ja sam bila igračica, pevačica i to je ostalo kao što se ovaj do kraja, jel? A ja kažem, ako se nekako i nečim mogu da pohvalim, ja moram da to uvek kažem, hvala Bogu što mi je dao divnu porodicu, imam divnu ćerku, imam divna dva unučeta, ćerka mi se Nevena zove, divna dva unučeta, stariju Zoju od 22 godine i mlađu Doru od 10 godina i još moram, uvek neću nikada da izostavim divnog zeta, tako da je to jedna porodica koja lepo živi, koja se slaže i voli. Ja živim sama, jer ja tako želim. Ne znam šta me čeka još, obzirom na moje godine, ali da sam srećna zbog toga što imam jednu porodicu i da nemam nikakvih problema po tom pitanju. Tako da ja i dalje mogu da ponekad evo ovako učestvujem na ovakvim razgovorima ili da držim neko predavanje ili da budem član žirija. Jer kažem, mnogo sam puta bila član žirija, ali i tim žiriranjem ja sam na neki način htela da doprinesem baš očuvanju narodne tradicije, zato što sam se uvek trudila da prave stvari, ne da li mi je nekog poznajem ili ne poznajem, bilo je i toga da ih dobro poznajem pa mu im dam poslednje mesto. A zašto? Pa zato što nije dobro uradio. Jer ja sam nikad nisam mešala privatni život i moju profesiju. Tako da, kažem, drago mi je, ponosna sam što sam upoznala, ušla u svako selo da bi zabeležila narodne igre. Mene cela Srbija zna, da ne kažem Jugoslavija, i stare i mlade kolege, i to ima 1000 anegdota kad me prepoznaju ljudi na ulicama ili u nekoj nedođi i tako. Tako da, kažem, ponosna sam što sam upoznala svoj narod i mogu uvek da ga branim. Ja znam i mane i vrline ovog našeg naroda, ali kad bi se ponovo rodila, ja bi volila ponovo da se bavim ovom profesijom. Bobo, mnogo ti hvala na podeljenim tvojim iskustvima, tvojim pričama, vremenu u kojem si živela. Evo za kraj našeg razgovora ovog, tvoja poruka. Moja poruka je vrlo važna. Dajte da se udružimo svi, da tu našu tradicionalnu narodnu umetnost i kulturu podignemo na nivo koji ona zaslužuju, uključujući i stručne i državne institucije, jer još uvek mi kao ljudi trajemo određeno vreme. Narodna igra traje mnogo duže i zaslužuje jedan takav pravi odnos prema njenom očuvanju i negovanju. Jer, kažem, svaka generacija ima svoje vreme, ima svoj nauk, ali igra nosi jedan standardan sadržaj prema kome treba da se odnosimo sa etikom i ljubavlju. Dragi naši ljubitelji tradicije i kulture, ovo je bila Bogdanka Boba Đurić. Vidimo se mi uskoro u novoj epizodi, a do tada lep život, radostan, srećan i zdrav vam želim.